Dragi učenici, dobrodošli na sat francuskog jezika. Ovo je lekcija gastronomija u Francuskoj, La gastronomie en France. Ovo je istraživačko učenje u nastavi stranog jezika. Ovu lekciju su izradile Lorena Selišek-Butina, profesor savjetnik, i ja, Ivana Vrdoljak. Ovo su odgojno-obrazovni ishodi koje ćete vi ostvariti na kraju ove lekcije ili ovog projektnog zadatka. Pour cette leçon, vous avez besoin d'un cahier ou d'une feuille de papier, d'un crayon ou d'un stylo, d'un ordinateur ou d'un portable, d'une connexion à Internet. Vous pouvez arrêter et redémarrer cette leçon à tout moment. Observez les photos. Vous avez quelques secondes d'observer les photos. Observez encore les images. Qu'est-ce que vous voyez? Observez et lisez le titre, La gastronomie régionale. Quel est le thème de notre leçon? Comment s'appelle cette région? Où se trouve cette région? Faites la recherche. Notez vos hypothèses dans vos cahiers. Bravo, je crois que vous avez bien répondu. Et maintenant, pour commencer la leçon, nous allons regarder une vidéo. Activité 1. Découvrez la région Languedoc-Roussillon. D'abord, préparez vos cahiers et vos stylos. Utilisez vos ordinateurs ou vos portables. Ensuite, pour visionner la vidéo, scannez le code QR ou copiez-collez ce lien bit.ly dans la barre de votre navigateur. Regardez la vidéo et écrivez les mots-clés dans vos cahiers. Le lien est bit.ly 3 L majuscule Languedoc Région. Passons-nous à l'activité 2, istraživački zadatak. U paru istražujete informacije o gastronomiji regije Languedoc-Roussillon u Francuskoj. Koristite online riječnik La Rousse na poveznici bit.ly 3 L majuscule La Rousseur Dico. Koristite francusku tipkovnicu na poveznici bit.ly 3 C majuscule Clavier Français. A poveznice su za ovaj istraživački zadatak bit.ly Gastronomie Languedoc-Roussillon i bit.ly Recette Languedoc-Roussillon. Aktivite 2. Istraživački zadatak. Slijedite upute. Predstavite gastronomiju regije Languedoc-Roussillon. Navedite što se jede u koje doba godine u regiji. Koja je to tipična hrana? Pronađite jedan recept. Activité 2, exercice. Répondez. Qu'est-ce que la gastronomie en Languedoc-Roussillon? Précisez les plats typiques. Précisez les aliments typiques. Trouvez une recette. Etape istraživačkog učenja. Prva faza je angaže ili uključiti. U početnoj fazi istraživačkog učenja uključit ćete se u istraživanje postavljajući jednostavna pitanja o temi, primjerice što misliš da je ovdje problem, koliko već znaš o, bi li bilo korisno istražiti, kako biste napisali hipotezu i odgovorili na istraživačko pitanje. Pourquoi est-ce qu'on mange les spécialités sucrées, salées ou celles de la mer? A pitanje na francuskom glase. K
que sais-tu d'eux? Serait-il utile de rechercher? Crois-tu que... Zanimljiva je podatke naći ćete na ovom letku. Observez les infos. La carte des aliments de Languedoc-Roussillon. Et voici les viandes, les fruits de mer et les poissons de Languedoc-Roussillon. Et voici les plats salés, les plats de poisson et les desserts de Languedoc-Roussillon. Et ici, nous avons les fromages, les produits sucrés et les fruits de Languedoc-Roussillon. Voici le vin et le secret du régime méditerranéen de Languedoc-Roussillon. Druga faza istraživačkog učenja je eksplorer, istražiti. Koristeći pitanje primjerice, na koji način bi mogao saznati, na kojem mjestu bi bilo najbolje potražiti, što još trebaš da bi istražio o i koji bi plan djelovanja mogao biti dobar, kao smjernice rada, istražit ćete predložene internetske stranice. A pitanje na francuskom jeziku glase: Où pourrait-on commencer les recherches? Comment pourrais-tu trouver plus d'informations sur? Quel plan proposes-tu? Radite u paru. Napišite skicu svoje prezentacije, brošure ili plakata. Koristeći pitanja primjerice: Što si saznao o, kako si došao do tog zaključka, zašto si se odlučio na takav pristup, doći ćete do treće faze istraživanja, expliquer, objasniti. Pitanje na francuskom glase: Qu'as-tu appris sur? Comment en es-tu venu à cette conclusion? Pourquoi avoir choisi cette méthode? Zabilježite korisne informacije. Napišite predložak uratka. U fazi 4. Elabori, razraditi. Koristeći pitanja primjerice: Koja je druga mogućnost? U čemu se to razlikuje od tvoje početne ideje? Kako možeš biti siguran da je to najbolja opcija? Postoji li drugi način na koji to možeš napraviti? Razradit ćete svoj predložak i oblikovat ćete ga u zaključak istraživanja u obliku konačnog uratka prema odabiru. Je li to prezentacija, plakat ili brošura? Koristite odgovarajući digitalni alat, primjerice Adobe Spark, Prezi, PictoChart, ThinkLink ili Linoid. Pitanja na francuskom glase: Quelle autre possibilité vois-tu? Comment peux-tu être sûr que c'est la meilleure option? Existe-t-il une autre méthode? U fazi 5. Evaluer, vrednovati. Samo vrednovat ćete svoj rad u skupini koristeći pitanja primjerice: Jesi li našao dovoljno informacija o zadatku? Što bismo još trebali znati? Jesi li našao odgovor na svoje početno pitanje? Jesi li potvrdio svoju hipotezu ili predviđanja? A pitanje na francuskom glase: As-tu trouvé assez d'informations sur ce tâche? Qu'est-ce que nous devons savoir d'autre? As-tu confirmé l'hypothèse? Za samovrednovanje možete koristiti listu za samovrednovanje grupnog rada. Ovo je lista za samovrednovanje grupnog rada. Tako imamo popis za provjeru. Jesmo li uspješno izvršili zadatak?
Je li svaki član dao maksimalan doprinos izvršenju zadatka? Je li zadatak zahtijevao sudjelovanje svih članova? Potpuno, djelomično potrebno doraditi. Odaberite jednu od ovih razina ostvarenosti kriterija, odnosno kolona u kojoj ćete označiti odgovor na svako od ovih pitanja. Evo još pitanja u popisu za provjeru liste za samovrednovanje grupnog rada. Jesu li članovi međusobno uvažavali tuđa mišljenja? Jesi li zadovoljan ili zadovoljna osobnim doprinosom izvršenju zadatka? Sviđa li ti se ovakav način učenja i poučavanja? Potpuno, djelomično, potrebno doraditi. Označite za svaki vaš odgovor jednu od ovih kolona kao odgovor na svako od ovih pitanja. Evo i još dva pitanja u popisu za provjeru. Možeš li nakon ovoga zajedničkog rada uspješno opisati što si naučio ili naučila na satu? U čemu smo bili najuspješniji? Što trebamo poboljšati za sljedeći zajednički rad? Potpuno, djelomično, potrebno doraditi. Odaberite jednu od ove tri razine za odgovor na ova dva pitanja i označite ju.